Pod pokroviteljstvom gradske opštine Stari grad i Kancelarije za mlade 18. februara, dakle sutra u 20 sati u velikoj sali gradske opštine Stari grad biće održana svečana premijera dokumentarnog filma o mladima pod naslovom Inkubator. Autor Vasi Stanković ovoga jutra je naš gost uz Đorđe Spasića iz Kancelarije za mlade Starog grada, a film Inkubator prati životni put 6 beogradskih maturanata i ovo je, ako sam dobro shvatio, prava priča koja se prenosi na veliko platno. Znači, priča iz njihovih... Tačno, da, potpuno autentična. Mi smo zapravo hteli da se bavimo mladim u tom periodu kada treba da završe srednju školu ili gimnaziju i da upišu fakultet i onda u tom nekom takozvanom periodu inkubacije da bi kao trebali da postanu ljudi. Hteli smo da vidimo čime se zapravo bave, šta očekuju od sebe, šta očekuju od Srbije, koja im je perspektiva i tako. Koliko su mladi generalno, da kažemo, u ovom periodu inkubacije zbunjeni ili koliko imaju nekih pitanja na koje im je teško odgovoriti? Pa to je zanimljivo zato što ovih 6 priča koje mi pratimo kroz film su prilično različite. Tako da tu imamo različite viđenje stvari. Tako da ja bih iskoristio priliku i da pozovem ljude da dođu da pogledaju film. Priče su, kao što je Vasa rekao, autentične i različite. I film je ovako prilično, da kažem, objektivan. I posmatra vrlo objektivno. A sami, da kažem, akteri, kako su prosto reagovali na kraju tog nekakvog puta? Baš smo na kraju zaključili da su klinci, mislim, klinci sad, daleko, mislim, više. Da se ne lažemo, da. U svakom slučaju, vrlo su spremni, mogu vam reći. Mislim, svako u svom domenu. Za život, za... Da, za život i za komunikaciju bili su vrlo kooperativni, baš smo lako sarađivali sa njima. Pohvalio bih ih vrlo, stvarno, u svakoj prilici. I mislim da niko od njih konkretno neće imati nekih problema da se snađe. S obzirom da sam ja od njih očekivao da sa 18-19 godina, mislim ja koliko se sećam sebe sa 18-19 godina, mi baš nismo bili takvi, mada dobro, to je sad naravno sve drugačije. Ali oni sami ovako baš imaju šta da ispričaju. Mislim da će biti vrlo zanimljivo ljudima jer obično slabo ko danas medijski proprati omladinu i uopšte šta oni rade danas, šta i kako gledaju na celu situaciju. I kod nas i u svetu, a ovde imamo i omladinu, klince koji su dosta putovali, folkloraše, ne znam, mlade muzičare i tako dalje. Tako da svako od njih ima baš zanimljivu priču i zato smo ih izabrali. Postoji li, evo, kad baš govorimo o komunikaciji, o zastupljenosti pitanja mladih u javnosti, neki, ajde uslovno rečeno, spisak ili već poznata lista tema, problema koje oni imaju, na šta se žale, šta im je potrebno, šta im nije dostupno i zbog čega se, na primjer, ne znam, obraćaju upravo kancelariji ili od kancelarije traže kontakt ka nekom rešenju svojih problema? Pa dobro, mi ne moramo da potražimo neki spisak da bi znali koji su to najosnovniji problemi mladih, pre svega egzistencijalne prirode, zapošljavanje, korišćenje slobodnog vremena i slične stvari. Mi smo naravno vršili jednu takvu analizu, a ono što je meni zanimljivo da pomenem da smo mi vršili jednu takvu analizu kroz anketu sa preko 500-600 anketiranih ljudi, ali da je, na primjer, ovaj film jedna vrsta istraživanja. Dobro. Koja na mnogo bolji način dolazi do toga koji su to problemi i na koji način se ti mladi ljudi suočavaju sa tim problemima i kako mogu da ih reše. Mi tu imamo, nama je tu jedno ključno pitanje da li ti mladi ljudi vide svoju perspektivu u zemlji Srbiji. I odgovori su prilično različiti. Imamo li neki konačni odgovor na to pitanje? I kakvi su oni? Pa, baš je dobro rekao, mislim, totalno su podeljena mišljenja i u principu, što je isto bila jedna od ideja filma, da vidimo njihovu porodičnu situaciju, da ispratimo nekako njihove roditelje, pre svega zato što svi pretpostavljamo da je vaspitanje ključna stvar, i naročito danas, tako da u principu svi oni nekako ponesu iz kuće i svoje očekivanja dosta formiraju u odnosu na odnos sa roditeljima i na naravno životnu situaciju njihovih roditelja, cele porodice. Kad govorimo već o budućnosti i njihovoj konačnoj nekoj odluci, da li Srbiji, da kažemo, veruju ili ne veruju, odnosno da li će da joj povere svoju budućnost i u nekom profesionalnom i u ličnom smislu, da li možemo da kažemo da je ovo u stvari i film za upravo one koji Srbiju vode? Pa... Na neki način, da. Da, možemo da kažemo da jeste. Jeste, zapravo, ne redi se previše ustručavati. Jeste, apsolutno. Ja mogu da kažem da se film možda
za te ljude koji vode ovu zemlju. Možda im se i neće svidjeti. E pa to. Da, vrlo je objektivno. Tu nema, mislim, baš nije bilo nikakvog ustručavanja. Ponestalo belih rukavica u prodavnici baš tih dana. Da, nije onako ružičast, nego je baš onako u pravim bojama ovog grada. Onako kako jeste. Dobro, dakle, sutra u 20 u velikoj sali gradske opštine Stari grad, ulaz slobodan. Dobro. Dakle, dobrodošli, dragi političari i naravno mladi koji će možda imati još po neko pitanje, a ne, bilo bi baš jako zanimljivo vidjeti reakcije. Da, apsolutno. Onih kojima Srbija, jel tako, dolazi u mandat. Hvala mnogo. Još jednom poziv, dakle, sutra u 20 sati, gradska opština Stari grad, film Inkubator o 6 trenutaka u 6 različitih životnih priča mladih ovoga grada.